mnogo stvari između 46. i 52. godine zapravo mi tek sada vidimo. Čuveni Keynesjev institut je bio zabranjen 46. zbog toga što je promovisao seksualne devijacije tako što je učio kroz silovanje dece i tako dalje, ali verovali ne, 2000. je vraćen kompletno njegovo istraživanje u naše udžbenike biologije. Ne u Srbiji, nego u čitavom svetu. Citiraju ga psihijatri aktuelno današnji koji se bave seksualnošću Kinsija. Citiraju ga u radovima. Da, a pritom ljudi ne znaju da je Alfred Kinsey bio saradnik Adolfa Hitlera i da su sve to zajedno radili zbog devijacije i uništavanja nacija. Danas smo mi sad došli, ja se pitam, evo ko hoće neko odgovori, u tu situaciju da mi tek sad vidimo u 2025. godini šta je bio cilj 1946. godine? Apsolutno da. Pa suštinski, kada vam krenu na decu, bilo da li prvog dana...